Also Milorad Stasic kehrt in sein Dorf zurück. Sein entführter Sohn ist noch immer vermisst. Wissen Sie, Sie, Tama vor der Sultan, Roma Lima, tu e Baza Nikola, stop, stai, stai, moi confia. Njegov deda Bajram Pešić, a di je sad, njegov unukovo se stvori. I kilda povo radnike kome elektropivede imog sina, i on je radnik isto, 10 radnika kilda povo. I oto Balaševac mjesec dana okupirao, evo sam napravio, svoje suradnike ostavio bez posla da ne može ljudi da dođe na posao, po dva mjeseca, tri, napustili posao, to je njihov je rođak napravio, evo sad, teškoće dao i mene, i sina mi kilda povo, i sestru mi napravio u sve tri kuće, napravio mi lom, to gore ne može da bude. To gore ne može. A vekovima živjeli smo tu, 13 vekova mi živimo ovdje u ovo imanje. Evo, moje je tu, sa sitarima se granicim, nikad sve to od mene nema i ništa, samo dobro tu. Pogledajte gazdaroba. Evo gazdaroba moja, srpska gazdaroba koju sam srce i radio da se skućim. Evo što sam i komšije napravili. Sisari, što sam i mene to uradili. Sisari koji stran treba da nosu svoju veru i da kaže da je sisar. Sisar ovo ne dozvoljava svoj karakter da radi to. Ne mu dozvoljava ni šta je rađeno to pod kakvom depresijom, to samo može bilo da bude. Inače, moj pogledajte, vidite mi ovo vamo što ima. Pogledajte. Evo ti. Stepanicu zastavu. Jugoslavensku zastavu. Koji su za nju da poginem i umreću jer znam da živim u moju zemlju, u moju državu. Nisam okupator nitije zemlje. Tu mi je paradeda, deda, zi, znači 13 vekova mi živimo ovdje. Izgona. Slavu, slavu će se vrati. Koji ne kaj se to taj, slavi su do god je sveme živo srpsko. Pogledajte, na Kosovo živim i na Kosovo stajem. Josip, Jože naš. Evo. Tito, dok je bio Tito, držao. Kome sve što obećao, to se nadali oni. Dok je bio Tito živo, oni su bili mirni. Kao nisu vreći. Umro Tita, podigli rep, podigli uši. Dok je Tita bio živ, kao jež u vreći, kako se kaže, ne nisu vreći, no jež u vreći. E čim je umro Tita, oni su podigli.